pričanje otprilike bi se svelo zaista i na ovo što su prethodnici već rekli, a to je zahvalnost ustanovama i predstavljaju gradu Pirotu na podršci da bi uopšte do realizacije naučnog skupa mimo Beograda i došlo. Prosto u malim sredinama je zaista retkost da se nešto ovakvog tipa organizuje. Za nas je ujedno i izazov da tako nešto organizujemo, ali smo eto, smogli snage i nešto malo iskustva s obzirom da smo 2018. imali isto tako zapašeni i onako broj učesnika još i veći naučni skup povodom 140 godina pripajanja Pirota Srbiji i generalno oslobođenja Srbije i stvaranja nezavisne države. Tako da smo na baštini tih iskustava se upustili u izazov da i ove godine okupimo ljude od zanata, od struke, da kažu nešto o interesantnim, intrigantnim temama, ne samo onima koje se odnose na Drugi svetski rat, nego generalno o istoriji jugoistoka Srbije u 20. veku. S obzirom da se tim temama do sada, pa maltene i do prethodnih par decenija, su se bavili uglavnom lokalni publicisti i ljudi koji su imali ogroman entuzijazam i volju da nešto napišu i urade, ali vrlo malo predznanja i podloge metodološke da to urade na valjan način, pa smo time ušli i u problem loše interpretacije ili čak pogrešne interpretacije istorijskih činjenica, a kad tome dodamo i one ideološke primese iz druge polovine 20. veka, onda ta naša saznanja o Drugom svjetskom ratu na lokalu su dosta onako štura, jednoznačna, često i subjektivna, natopljena tim ideološkim faktorom i to je negde bila provokacija na neki način da uradimo ovo danas, da se pre svega vidimo, da razmenimo iskustva, znanja, da nešto čujemo novo i u tom periodu, ali uopšte u istoriji 20. veka i u tom smislu smo se opredelili da ovaj skup organizujemo, naravno profesor Životić je tu jedan od nezaobilaznih faktora baš u tom smislu da skup bude na nivou koji zaslužuje i da dobije tu naučnu dimenziju. Kao što je Pedja rekao, cilj nam je ne samo promocija prošlosti kao takve, već i promocija nauke naspram onoga što bismo nazvali kvazi naukom ili naučno-popularnim sadržajima kojima obiluju naročito društvene mreže koje često prave istorijske stereotipe, zablude i druge neke ćorsoke koje često i sami mi upadamo, tako da je ovaj skup u tom smislu po meni značajan jer neguje najpre kulturu sećanja, a s druge strane promoviše istorijsku nauku naspram izazova sa kojima je ona u ovom modernom društvu suočena. Naravno, svima želim danas pre svega prijatan boravak u Pirotu i srećan rad na ovom skupu u želju da eto ovo bude možda podstrek za neke slične skupove ili okupljanja u ovom delu Srbije, jer zaista smo nekako se osjećamo ponekad isključenim od onoga što se dešava u prestonici ili gore u severnim delovima naše zemlje. Tako da može da bude i neka vrsta modela iskoraka da se i u malim sredinama organizuje nešto slično. Hvala ponovo svima na saradnji i podršci i naravno hvala vama još jednom što ste došli.